Udruženje Šarbanovački kotlić predstavlja primer kako ljubav prema kulinarstvu može služiti kao most između prošlosti i sadašnjosti, čuvajući vlašku tradiciju od zaborava i inspirišući nove generacije da neguju svoje bogato kulturno nasljeđe. Evo, danas ću da pripremamo jedan gulaš. Za gulaš nam je potrebno luka, šargarepa, paprika i naravno meso kao glavni sastojak. Meso je od naših domaćih svinja, koje smo ga prethodno pripremili i saseckali da bi počeli sa radom. Prvo će da saseckamo luka. Luka bi bilo poželjno što sitnije da se sasecka, da bi umjesto čorbe bila pasta koja daje gustinu gulašu, da ne bi gulaš bio čorbast, nego da bude što gušći. Pošto smo luka saseckali i sad ćemo da saseckamo papriku koju smo prethodno očistili. Paprika je iz našeg gazdinstva. Isto je bitno za papriku, to jest kompletno povrće što se upotrebljava, da bude što sitnije, da bi se raskuvalo, kažem, da postane kašasto sve. Kad to sve saseckamo, u međuvremenu smo stavili domaću svinjsku mast koja se već topi i sada sve ovo povrće sipamo u kotlić ovdje. Moramo dobro da ga umešamo, da poprimi masnoću sa svih strana, da bi se bolje, lakše izdinstalo. I sada bi bilo dobro da malo povećam temperaturu kotlića, nego prethodno da se dobro umeša. I sada će trebati malo češće da se meša, da se kojim slučajem ne bi ulepilo. Inače, za gulaš koji sam dobio recepturu od jednog mog prijatelja iz okoline Subotice, kažu da koliko mesa u težini, toliko bude povrća. Meso sam prethodno saseckao na kockice, kao što se vidi, i meso će ići tek po završetku sa upržavanjem ovog povrća ovdje. Kad se ovo tek bude izdinstalo, onda će ići meso i onda malo vode će da kapnemo da bi dobio na gustinu. E, da bi se sve to mekšalo, morat ćemo da dodamo jedno dve kašičice soli, da bi sve to, ajde još jedna, bit će dovoljno, da se lakše omekša povrće. U ovom slučaju luka, šargarepa i paprika. Dok se ovo bude dinstalo, ja ću malo da seckam belog luka koji sam prethodno očistio. Inače, opet kažem, domaći je beli luk. Beli luk se stavlja kada je otprilike gulaš na 70% skuvan. Inače, opet ponavljam još jednom da je beli luk i kompletno sve povrće iz naše bašte. Za ovu količinu koju smo pripremili mesa, otprilike ovo bi bilo dovoljno belog luka da se sasecka. E sad,
Ima tu još nekih dodataka koji bi trebalo kasnije. Može malo ljute paprike da se doda, jer bi, kažu, gulaš ne bi bio gulaš ako nije malo ljutnjikav. To je sve sad stvar ukusa. I otprilike je to sve od namirnica koje su potrebne za gulaš. Ovo je najveći sada i najteži deo, dok se ovo povrće izdinsta, dok se ne ubaci meso. Kad se meso ubaci, onda je već sve lagano, smanji se vatra malo i počinje da se krčka, a do tada morat ćemo češće da ga promešamo. Za gulaš je bilo potrebno meso. Meso je plećka. Ona je najbolja za dodatak, to je za spremanje gulaša. Počinje već da se mekša masa, ali treba će sigurno još 15 minuta da se to prodinsta. Evo meso koje smo malo pre saseckali, kao što sam rekao, plećka svinjska, i sada ubacujemo u kotlić. I sada da ga promešamo, tako da pridobije kompletno i masnoću i sve sokove iz povrća da upije meso. Pa ćemo postepeno da pojačavamo vatru da bi se to sve ukrčkalo. Malo ću da pojačam vatru sada. E, dok se ovo bude krčkalo, ja ću da pripremim bukovaču kao dodatak malo kasnije, dok se ovo prodinstaja meso. Bukovača je sa ovog prostora oprana, pripremljena, samo da je seckam. Bukovaču inače sečem na režnjeve, ne mnogo široki, da bi to bilo sličnih dimenzija kao što je meso prethodno u kockicama saseckano. Dodat ćemo još malo vode. To će otprilike biti dovoljno.
Sad samo laganice da krčka. Za jedan gulaš potrebno 3,5 do 4 sata vremena da se ukuva. Dodat ćemo još malo vode. To bi bilo sve u toj pripremi. S obzirom da je gulaš otprilike na pola krčkan, sad je došlo vreme da spustimo bukovaču koju smo malo čas saseckali. Uz lagano mešanje. Sad je potrebno još vremena da se ukuva. Ima dovoljnu gustinu. Možda ćemo kasnije malo vodu da dolimo, možda ne, vidjet ćemo. I sada laganica. Zašto ste se odlučili danas da nam spremite baš gulaš? Pa gulaš sam se odlučio da spremam iz razloga što se i ranijih davnih godina, možda pre 50 i 100 godina, spremao na ovim prostorima, obzirom da je gulaš jaka kalorična hrana. Naši preci su to kad su imali neke fizičke poslove, kao što su poput kopanja, žetve kad je bilo i svega toga. S jeseni se najviše spremalo kad se spremala drva za zimu, s obzirom da se tu najviše energije i troši, i oni su iz tog razloga i spremali tako kaloričnu hranu. Samim tim što su spremali taj gulaš, tada i ovaj sada ima malo razlike, sad je to malo modernizovano sa nekim raznim dodacima, oni tada nisu imali, ali su uvek koristili sa ovog prostora i sopstvenih bašti, koristili su domaću papriku, luk, celer, peršun, što su sve imali, i normalno domaće meso od starih svinja, moravki. Tako da je to bilo domaća mast i sve, znači ono što se sa našeg prostora, iz naših bašti, naših dvorišta spremalo. Ko vas je naučio da spremate? Pa naučio sam od stare pokojne bake, koja je, kad je bila u podmaklim godinama, nije više mogla da privređuje na fizičkim poslovima, poljskim radovima, žetve, jedno drugo kopanje kukuruza i tako to. Ona je ostajala da priprema hranu, ja kao mali pored nje, dok sam odrastao, sigurno da sam smetao, nekad sam dobio možda i neku kutlaču preko glave, ali morao sam da budem tu jer me zanimalo to kuvanje, znači još od svojih malih nogu, da ne kažem pre, ali od svoje 7-8 godine već sam počeo da budem dodatak jelima.